Nedelja rođenja cara Konstantina u okviru obeležavanja jubileja 1700. godina Milanskog edikta. Ovako počinju njihove probe. Vokalna grupa Konstantin iz Niša postoji od 2008. godine i kroz sopstvene aranžmane neguje žanrovski različitu muziku koju spaja njihovo a cappella pevanje. Kupimo nekoliko stilova, nekoliko žanrova, prilagođajući tu muziku naravno jednoj široj publici, tako da nas može da sluša i onaj ko voli rock, i onaj ko voli pop, i onaj ko voli duhovnu muziku, može da izabere što želi. Grupa ima 11 članova koji imaju bogato muzičko iskustvo, uglavnom u nekom od poznatih niških horova. Nekima je muzika profesija, ali ima i onih koji se bave drugačijim poslovima. Tako u našim redovima imamo jednog pravnika, imamo jednog ekonomistu, imamo jednog programera i imamo jednog medicinara. Međutim, svi oni su na neki način vezani za muziku. Nastupali su od osnivanja do danas na velikim manifestacijama kod nas, imali celovečernji koncert u Bjelistoku i učestvovali na Opera Folk Festivalu u Poljskoj. Prošle godine i u show programu Ja imam talenat sa njihovim članom Markom Milanovićem. Zbog različitih obaveza teško usklađuju raspored. Imamo i kolegu koji radi na Kosovu, pa on je sredinom nedelje tu. Studenti ne mogu prepodne, imamo i oženjene u grupi, tako da imaju svoje porodice. Jednostavno, treba uskladiti sve to. Naravno, nismo svi uvek na probi, ali gledamo da recimo vikendom budemo svi tu. Krajem prošle godine celovečernjim koncertom obeležili su svoj 100. nastup, a cilj im je da i dalje promovišu i afirmišu kamerne i nestandardne vokalne sastave i čuvaju muzičku tradiciju Niša i Srbije, ali i šireg područja.